I zdravo svima, moje ime je Vlada i dobrodošli u moj novi video. Za danas sam vam pripremio jedan tag, jer nisam dugo radio, ja mislim, neki tag samostalno. Danas ćemo raditi 10 pitanja koje niko ne pita. Našao sam na Instagramu, na Tumblru jedno 100 pitanja, ali ja sam izabrao neki 10-ak najzanimljivijih. Tako da, hajde odmah da počnemo. Prvo pitanje je, da li spavaš sa vratima od ormara otvorenim ili zatvorenim? Izgleda da pre nego što sam izabrao pitanje sam trebao malo bolje da razmislim, s obzirom da ormar u mojoj sobi je otvoren, tako da nemam vrata. To bi onda značilo da spavam sa otvorenim. Jel da? Ne znam. Drugo pitanje je, da li si ikada ukrao ulični znak? Ne, koliko se sećam, ali mislim da sam jednom ukrao znak sa kola, tako da. I ovo sam možda trebao da prećutim. Treće pitanje, da li bi pre voleo da me napadne veliki medved ili roj pčela? Zapravo ne bi voleo da mi se nijedno dogodi, ali ako bi morao da biram, pre bi to bio veliki medved, zato što nekako osjećam da bi možda mogao da pobegnem, a od pčela i ne verujem baš. Sledeće pitanje je, da li se smeješ za fotografije? Ne. Ako znate moj Instagram, znate da ja kad se slikam uglavnom izgledam kao Terminator i to bude ova poza. Tako da se jako retko smejem za slike, ali smejem se u videima, pa se to nekako balansira, valjda. Sledeće pitanje je, da li ikad brojiš korake kada šetaš? Uvek. I uvek, mislim, brojim u glavi, ali uvek mislim nekako da osoba koja šeta pored mene zna da ja brojim i onda tako prestanem i onda kad neko ode, ja nastavim. Kad sam sam uglavnom brojim, ali da. Sledeće pitanje je, da li i dalje gledaš crtaće? Neke da. Uglavnom gledam Sunđer Boba jer to mi nikad neće dosaditi. Sunđer Boba gledam i volim nekad da okrenem na Cartoon Network da vidim šta ima, ali uglavnom su svi crtači koje sam ja gledao više se ne emituju, tako da je sve postalo malo dosadnije. I gledao sam skoro Pokemone na Netflixu kada je bila ona cela frka oko Pokemon Go, pa mi se gledalo, tako da gledam i dalje crtače. Sedmo pitanje je, šta uglavnom piješ uz večeru? Uvek Coca-Colu, retko se desi da pijem nešto drugo, ili nekad vodu, ali Coca-Colu uglavnom. Osmo pitanje je, da li si lenj? Mislim da video koji imam, koji se zove Kako biti lenj, objašnjava sve za ovo pitanje, tako da rekao bi da jesam. Ali možda nisam, nekako se poboljšavam, ali jesam. Ajde, jesam. Osmo pitanje je, koliko jezika znam da pričam? Srpski, bosanski, hrvatski, slovenački, šalim se. Znam da pričam srpski, maternji naravno, engleski znam da pričam malo nemačkog, malo španskog i to je to, ja mislim. I poslednje pitanje je, da li imam decu? Da, imam jedno 63 dece i veoma lepo se slažemo, svi živimo, nemam dece naravno. I ne znam zašto sam izabrao to pitanje, mislio sam da će mi biti zanimljivo, ali nema veze. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svideo ovaj brzi tag, to jest 10 pitanja koje niko ne pita, mada uglavnom inače su me pitali da li sam lenj, šta pijem uz večeru, me pitaju kad odem negde na večer, tako da mislim da ipak ljudi pitaju neko pitanje, tako da ste failovali kogod je napisao ovo, in your face. Sledeći video će, ja mislim, biti kako se šišam, jer me dosta vas pitalo, tako da ću snimati u salonu u kom se šišam ceo postupak, zato što mi je jako porasla kosa, ne znam koliko vidite, i mislim da ću ošišati barem pola ove dužine, zato se krijem ispod kačketa i kapuljača ovih dana. I da, to bi bilo to, nadam se da vam se svideo ovaj video, lajkujte i komentarišite i vidimo se sledeći put. Bye!